vidit ćemo danas svega ono kad niste bili samo u filmu na televiziji, dočera specijalci, vatrogasci budu pali, tamo avioni budu letili, padobranci budu padali, svega bude. A ono kad vas najviše veseli, bit će i sendviči. Ali ne sad, poslije. Nema škole kaj je najbolje. Pa di ćeš bolje. Još da smo spojili ovaj četvrtak dobro to kad narastete, to ćete ući kako se spajaju svi prazniki sa svima. Ja ću vam sam reći par stvari koje ćemo danas raditi. Imat ćemo prezentaciju svih ovih prekrasnih ljudi i tekvandoaša i modelarskih klubova i judo klubova i protueksplozivnog odjela policijske uprave Zagreba sa jednim pesekom koji ne voli decu. Voli decu, ali onak sitno. Na kosadno, šalim se. Imamo puno izlagača, samo ćemo reći koji su od njih. Dobrovoljno vatrogasno društvo Šenkovec, kaj nam gasio ako se nekaj zapali. Sportski motoklub Jakovlje, nogometni klub Jakovlje, ali ima neko ko voli nogomet? Barcelona? Real? Tako sam si i mislio. Centar za mlade Zaprež, zatim imamo Hrvatsku službu spašavanja, to su ovi tete i stričeki u crvenima. Kad odu Čehi ili vi pijani zabuljate se negdje kad narastete pa će vas spašavati. I niko im ni peneze za to ne da. Onda imamo tekvandoaše iz Jakovlja, iz Bistre, zatim KUD umjetničko, naravno kulturno društvo Jakovlje, dobrovoljno vatrogasno društvo Jakovlje, mažoretkinje. Stolo teniski klub Luka, dobro oni budu neke pokazali isto. Zatim modelarski klub Zaprežiće, oni će vam pokazati kako se rade avioni i kako se leti oko i zatim naravno izviđači će vam otkriti također tajne izviđanja kako se motaju čvorovi, kako se pali vatra bez upaljača i sad i tako dalje. No neću ja puno dužiti, ja ću sad pozvati glavnu domaćicu našu, načelnicu općine, molim vas načelnicu općine, jedan pljesak veliki, Snježana Ružinec. A ona bude rekla kaj bude dalje. Hvala vam kaj ste nas svak lepo primili. Dobar dan i dobrodošli. Ja ne bom tak dužila kak je Medo rekel i on je to valjda pol ure slagal govor. Dobrodošli u Jakovlje. Drago nam je da ste u tom tolikom broju. Vjerujem da vam budu ove udruge, 14 udruga i klubova pokazali sve kaj mogu. Pripremili smo sendviče, pripremili smo sokove, pripremili smo poklone za one koji budu najbolji u trčanju i policija je još neke pripremila. Dobru zabavu i vidimo se.